Greh jezika je najčešći i najbrži greh. Ko u reči ne pogrešuje, onaj je savršen, veli apostol Jakov. Kada pokajnik pođe putevima Božijim, to jest kada počne živeti po zapovestima Božijim, neka se trudi prvo da jezikom ne sagreši. Takvo je pravilo bio postavio sebi i pokajani David. Naročito se rešio bio da ćuti pred protivnicima svojim. Zauzdaću usta svoja kada grešnik stane predame. Pred Pilatom Hristos je ćutao. Zar meni ne odgovaraš, reče mu Pilat. Šta da ti odgovori kad nemaš uši da čuješ, ni razum da razumeš? Gle, ćutanje pravednika pred nepravednikom još može najbolje da utiče na nepravednika. Ostavljen da sam tumači ćutanje pravednika, nepravednik ga može protumačiti na korist duše svoje, dok će svaki odgovor, beo ili crn, tumačiti na zlo i na osudu drugoga, a na opravdanje sebe. Blago onom ko se nauči jezikom vladati.